Dalila i Filip započeli su novi razgovor. Dalila je iznela detalje odnosa sa porodicom Dragojević. A tom prilikom je potkačila i Anu Korać. Tvoje ponašanje se neće dopasti ni jednoj majici, rekao je car. Ne mora, meni nisu prihvatali zato što sam druge vere. Zato se pričalo da će da se okrene prosence kad ja dolazim. Pričaš stvari za koje nemaš veze. U kući im je dolazila najveća prostitutka, a ja sam problem, nastavila je Dragojevićka. Jel misliš da si kvarna? Pitao je car. Nisam. Ja kad volim, ja volim. Ti mene gledaš na osnovu realitija. Nisi me na polju ni upoznao. Ja neću ostati Dragojević, ali sam Dragojević. Vidim ta peckanja. Meni je otac govorio da ne menjam prezime, a ja sam htjela da promenim. On mi je rekao što ne bi ostavila devojačko. Pričala je Dalila.